Da budemo rodno korektno, dragi koleginice i kolege. Sad je sve, kad smo pravile ove ankete, sve sam razmišljala da li da idem sa slash ženski rod, kako da bude, kako treba, kad je bilo u prevodu na srpsku. E, sad ćemo da pustimo ponovo registracioni list, sada za drugu. Dobro, Nataša daje spisak za potpisivanje. A ja ću da započnem sad ovako spontano, kako nazve to što bi ona rekla, držimo zajedno dugi niz godina razno predavanje radionice i onda se uklapamo bez problema. Započet ćemo znači, sa ovim drugim delom radioničkim koji se zove učenje kroz praksu, learning by doing. To je sada jedan koncept, forma u kojoj ovo radimo, zove se Open Knowledge Cafe. Pošto smo imali mogućnost da organizujemo u različitim formatima ovu radionicu, mi smo se opredelili da to bude Open Knowledge Cafe. Znači mi vama prenesemo neko znanje, a bilo bi jako lepo da na kraju nešto prodiskutujemo. To je celokupan koncept Open Knowledge Cafe, onako da kažemo bazično. Nalazimo se, jel te, u Univerzitetu biblioteci Svetozar Marković, znate mi to odlično. Ja lično volim ovu fotografiju jako jer je blizu 100 godišnjica otvaranja i uvek rado podsjetim u svim prezentacijama na to kako je biblioteka izgledala nekih davnih dana. Šta smo mi danas? Nije se mnogo promenila. Dobro, stara dama. Mi smo jedna od vodećih biblioteka u Srbiji po pitanju digitalizacije. Na to smo jako ponosni, zato što smo u međuvremenu postali taj, da kažemo, i nacionalni centar za digitalizaciju periodičnih publikacija i što smo razvili portal pretraživa.rs. Konstantno usvajamo te nove tehnologije i primenjujemo ih u radu. Prosto je neophodno za današnji trenutak da takve stvari radimo. Unapređujemo veštine i stručno zaposlenih kako bismo uopšte unapredili taj proces rada. Evo i samo učenje o građanskoj nauci je neka vrsta unapređenja znanja zaposlenih i naših kolega. Organizujemo obuku za druge ustanove, naše kolege, studente, istraživače, da bismo preneli te veštine i znanja i promovišemo otvoreni pristup. To je otvoreni pristup i otvorenu nauku, a sada evo promovišemo i građansku nauku. Da, evo tu su bili neke fotografije koje sam ja zaboravila da pustim. To nam je, kako se razvijamo danas. Naši digitalni uspesi se ogledaju u tome da smo započeli od 2008. imamo početke digitalizacije. U tom trenutku mi negde kasnimo za Evropom i za razvijenim svetskim bibliotekarstvom. Možda jedno 10 godina kasnimo kada formiramo, onako oni su već imali zamah krajem 90-ih, kada se otvore naše odeljenje koje se specijalno bavi digitalizacijom, mi kasnimo. Međutim, zahvaljujući projektima, kakvi su bili projekti Europeana, koji su bili Europeana Libraries i Europeana Newspapers, dolazimo do portala Pretraživa digitalna biblioteka, odnosno Pretraživa.rs ili Pretraživa.srb i unapređujemo konstantno procese digitalizacije koji nisu puko skeniranje, odnosno pravljenje slika, nego su zapravo raščitavanje svih tih stranica i pretraga dokumenata u punom tekstu. To je zahtev digitalne biblioteke. Digitalna biblioteka ne postoji ako tekst u dokumentima nije pretraživ prema svakoj reči. Ako imate uredno posložene JPEG-ove, vi imate slikane stranice i nemate digitalnu biblioteku i imate njen začetak. Znači, to treba isto objasniti i naučnoj zajednici, to je isto imperativ repozitorijuma, mnogi ste sada i uključeni i obaveštenja od e-nauke da morate imati repozitorijume, da morate postavljati dokumenta. Imate dokument, imate repozitorijum onog trenutka kada je taj digitalni dokument pretraživ. Znači, pre toga ga nemate. Kojom ćete tehnologijom raditi raščitavanje, to je sad već drugi moment, i ko će to raditi za vas ako ne možete vi kao ustanova i kako će se dokumenti kreirati, to je sasvim druga priča, ali ja govorim o digitalnoj biblioteci. E sada,
mi smo sada u nekoj fazi demokratizacije digitalizacije, koja podrazumeva saradnju sa ustanovama, otkrivanje sadržaja ne samo naše biblioteke digitalnih sadržaja, nego otkrivanje sadržaja i drugih ustanova. Neke od njih nisu u stanju da podignu digitalne biblioteke, neke od njih ne mogu da podignu repozitoriju. Mi nudimo razne vrste usluga. Znači, nudimo razne vrste usluga koje se tiču i pohranjivanja digitalnih dokumenata, pravljenja virtuelnih izložbi, otkrivanja zavičajnih zbirki naših javnih biblioteka, pravljenja virtuelnih izložbi o različitim temama. Sve to se nalazi na našem sajtu i imamo jako puno digitalizovanog materijala. Pretraživa SRB se bliži negde milion stranica. Mi smo započeli inicijalno sa 400.000 iz periodičnih publikacija preko projekta European Newspapers, onda smo vrlo brzo dosegli 600.000 stranica, a sada sa digitalizovanim monografijama i raznom vrstom građe iz zavičajnih fondova, iz biblioteka koje su u okruženju, u regionu, jer smo radili usluge i za biblioteke, recimo iz Kotora, Tuzle, Banja Luke, iz raznih gradova, iz regiona. Mi sada bližimo se toj nekoj cifri od milion digitalizovanih i raščitanih stranica, što je vrlo, vrlo važno. To je znači ta poslednja faza u kojoj smo trenutno, ta demokratizacija, digitalizacija. U skladu s tim su normalne tehnologije koje mi ovde primenjujemo za korisnike, Magic Box koji se nalazi u našem holu, koji uvek je deo neke izložbene postavke i slično. Kako uspevamo sve to da uradimo? Svi mi znamo kakve su nam prilike. Svi mi znamo da mi radimo za plate. Finansiranje biblioteke naše obavlja se preko sadašnjeg ministarstva prosvete. Uvek smo ostali u procepu. Zašto? Zato što i radimo u delatnosti koja je iz kulture. Finansirana s prosveta, a okrenuti smo nauci. Tako da sad imamo i treće ministarstvo nauke, to je isti problem univerzitetski u Nišu i univerzitetski u Kragujevcu. Znači, to je, vi ste u procepu između tri ministarstva gde vas otprilike niko ne tretira. Zato što prosveta se bavi osnovnim i srednjim obrazovanjem, njima je to najinteresantnije, nauka se bavi fakultetima i institutima i naukom, a kultura se bavi narodnim bibliotekama, nacionalnim javnim bibliotekama i finansirate. Ne kažem, vi svi odlično znate kako plaćate COBIS i kako sve to izgleda, da je to samo finansiranje i da ste negde onako jedan čudan čovek koji je rastignut između nekoliko ministarstva. E sad, to jeste mana, ali je prednost što vam je delatnost iz kulture, pa možete da aplicirate na projekte koje finansira Ministarstvo kulture. Ne mogu baš da zanemare da je projekat iz bibliotečke informacijne delatnosti, kad konkuriše univerzitetska biblioteka, recimo. Ono što smo se izborili jeste i akademski obavezni primerak. Moram reći, u tom trenutku je naš upravnik bio u toj komisiji, žestoko se za to borio i uspeli smo da se izborimo, jer pre toga smo zavisili od dobre volje, da li će nam neko nešto pokloniti, neće. Sad makar imamo jedan fundus publikacije koji može da ide u razmenu, možemo da razmotrimo šta je za fond, kako ćemo da se razmenimo, imamo nešto čime raspolažemo, da se osjećate onako kao bibliotekar, zaista, a ne da se osjećate kao neko ko tu ili ima posla ili nema posla ili već kako. E sada, tu su i međunarodni projekti. Ono što je jako važno, mi smo i napomenule da imamo već dugo iskustvo od prvog Tempus projekta koji je tamo 2003. godine zapravo bio aktuelan, 2002-2003. kada se oformila zapravo mreža biblioteka koje su ponovo uspostavile COBIS i napravio se sistem COBIS-R. Od tog projekta pa nadalje mi stalno imamo neki međunarodni projekat u kom učestvujemo, koji ne samo što je podigao nivo usluga u našim bibliotecima, nego zaista podigao i nivo znanja. Tu su naravno gore pomenuti i projekti koje podržava Ministarstvo kulture i svake godine mi imamo jedan do dva projekta. Evo u pozadini kolega Vasilije koji ove godine ima projekat Čitanje iz daleka, koji je interesantan pa ćemo njega negde promovisati na našem portalu. Prosto to je realnost. Realnost u našim bibliotekama i način na koji mi funkcionišemo u našoj biblioteci. Odeljenje za digitalizaciju ima
tri stalno zaposlena. Plus ljude koji rade u IT sektoru i koji se donekle bave digitalnom bibliotekom, povremeno, privremeno rade na, i na tim poslovima. Imali smo jako puno volontera u periodu pre COVID-a, koji su stvarno pomogli, jedan od njih je ovde prisutan, koji su puno pomogli da mi unapredimo taj broj stranica koji sada imamo i da dosegnemo i tih 600.000 i tih 400.000 inicijalno, da uspemo da digitalizujemo tolike fondove. Sada već imamo mnogo bolju opremu, roboskener, novi skener koji smo dobili tokom projekta Adrion, imamo veće mogućnosti, radimo usluge za ustanove, trenutno imamo projekat sa izdavačkom kućom Borba, odnosno digitalizujemo Borbu, raščitanu, i to je sad, radimo uslugu za njih, radimo usluge za mnoge druge, recimo fondove malih biblioteka, za lokalnu periodiku, kroz njihove projekte digitalizacije, oni konkurišu kod Ministarstva kulture, a mi onda smo izvršioci tih poslova, prosto, ali opet radi jedan mali, ograničeni tim ljudi. E, za šta je to u pitanju? Imamo organizacijnu strukturu koja je fleksibilna. Ja uvek volim to da kažem, a i Nataša to kaže, da nas dve smo redaktori katalogizacije po rešenju. Treba imati to u vidu, mi smo inicijalno bili bibliotekari, katalogizatori, potom klasifikatori i katalogizatori, pa onda redaktori katalogizacije i to nam stoji u rešenjima i dan danas. Poslova na digitalnoj biblioteci, poslova na projektima, nebrojeno je. Ali nismo samo mi tako strukturirane, mi nekako ovde funkcionišemo prelivno. Nemamo jasne ograde među odeljenjima, pa kad je neki projekat u pitanju, mi negde smo fluidno tako raspoređeni po timovima i tako uspevamo. Naš segment koji mi pokrivamo za digitalnu, uglavnom se tiče meta podataka, izbora, građe, pa i šetanja po magazinu da se gleda koliko metrima ima čega, da li je savladivo, nije savladivo, da li sve na mestu, nije sve na mestu, svašta smo radile. Promocija. Promocija, prezentacija, stalno govorenje, zastupanje tih principa otvorene, saradnje sa Narodnom bibliotekom Srbije i tako, mislim, razne stvari koje mi imamo u našim poslovima koje nigde nisu popisane u sistematizaciji, ali prosto su tako, jedino tako možemo, nas sada 75 zaposlenih, a bilo nas je 90, a bilo nas je 120, prosto da se ima negde u vidu kako izgleda struktura i da je neophodno to tako, prožimanje i prelivanje, drugačije ne bismo uspeli. Ono što je isto jako važno jesu interni razvoj IT rešenja. Mi imamo veliku sreću da imamo kolegu Nikolu Smolenskog koji je vrstan programer i koji je uspeo da našu pretraživu napredi tako da vi u oni, da prvo da napravi pretragu pretražive tako da bude pretraživa po svim padežima, bilo kako da unesete upit, da imate slične pogotke, a potom da budu oni pogotci prebojeni crveno, svi ste vi to pretraživali i videli, znači lokalizaciju tih, on je to napravio. Imamo recimo, kolega Boban je tu sa nama, on sad radi na jednom itineru za jedan drugi projekat, jednom vodiču, pravi multimedijalni vodič za projekat Adrion i tako, mislim, to su sve neka znanja ljudi koji rade u ovoj ustanovi i koji su više entuzijasti nego što su sa tih projekata plaćeni. Kako da kažem, na entuzijazmu i dalje počinamo. I tako uspemo da savladamo te krupne zadatke i da držimo ipak negde korak sa savremenim trendovima. Nismo mi sad toliko dobri kao Danci, ali nismo ništa loši od Slovenaca ili recimo u tom nekom pogledu dometa. Oni možda imaju bolju opremu, lepši su im uslovi rada, imaju optimalni broj zaposlenih, ima svaka biblioteka osobu koja se bavi čime? Bibliografijom istraživača. Ono što je sad jako bitno za e-nauku, mi to nemamo, ali se nekako dobijamo da sve to prevaziđemo. Ovo je tim. Znači, prelivni tim naših zaposlenih, od kojih Nemanja je IT-evac, Dragana, Mateja i Nikola sa gitarom su jedini zaposleni u digitalizaciji, a svi mi ostali se tu udenemo za ove ili one poslove. Neko radi na obradi teksta, neko radi na imenovanim entitetima za osobe i mesta, neko radi na metapodacima,
neko radi na organizaciji svega, neko će da projektuje mali skriptu koja nam je potrebna, da je programira i onda ćemo zajedno svi da uklopimo nekako, da budemo tim digitalne UBS. E sa šta UBS radi u građanskoj nauci? Ako će Nataša da preuzme, evo, može i to, ona će od jezičke laboratorije. Da. Pa nemamo još puno, je li tako? Nemamo. Ja mislim da smo tu negde. Na pol. Da. Mi kad smo započeli projekat građanske nauke i kad smo se prvi put susreli sa, da kažem, zaista susreli teoretski sa tim pojmom, lično nas dve smo zastali i rekli, pa čekaj, mi ipak nešto radimo po tom pitanju. Šta to radimo? Pa za početak je to projekat jezička laboratorija. Mi smo radile na nekoliko projekata, a sad ćemo krenuti redom da ih opisujemo šta smo mi sve u proteklom periodu radili, što u stvari potpada pod termin građanska nauka. A nismo toga bili svesni. Prosto nismo znali, ali faktički jeste. Šta je jezička laboratorija? Aleksandra je pomenula kolegu Nikolu Smolenskog, koji je u stvari za potrebe pretraživosti naše digitalne biblioteke osmislio i pokrenuo pod plaštom Wikimedije, ali lično iz ove ustanove je krenula inicijativa za pokretanjem ovako jednog projekta da bismo mi u stvari dobili našu digitalnu biblioteku pretraživom po svim mogućim parametrima. U pozadini svega toga jeste da se oformi jedan elektronski rečnik. Za početak su to imenice iz srpskog jezika, naravno samo za srpski govorim, za početku su to imenice. Šta je potrebno? Okrenuli smo se i tražili smo pomoć volontera, išli smo po osnovnim i srednjim školama, animirali smo penzionere, tražili smo od njih pomoć da da se angažuju tako što će da se prijave na stranicu jezičke laboratorije, to je lab.rs, i da im program će sam da im da imenicu. Šta je potrebno od svakog volontera? Da pretraži, da ispiše promenu imenice po padežima. Ako volonter korisnik nije siguran u neku imenicu, pošto automatski se dobijaju imenice, pa tu sad dođu i neke imenice koje su pozemljenice iz stranih reči, tako, iz stranih jezika, može da se preskuči. Tako da nije nužno biti vrstan poznavalac. Da, zato što su one random birane sa Wikipedia članaka. Jeste. Može se preskočiti, da se nađe i sve što korisnik treba da uradi jeste da ukuca promenu imenice po padežima. Ono što je jako bitno, da je ovo napravljeno tako da imenica ulazi u elektronski rečnik u onom slučaju kada mora biti tri puta verifikovana od tri random korisnika. Znači, imenice cirkulišu i kada tri korisnika promene jednu imenicu na sedam padeža na isti način, uzima se da je ta imenica valorizovana i ona se uvrštava u elektronski rečnik. Pravno gledano, da kažemo, teoretski je to zajednički projekat Univerzitetske biblioteke i Wikimedia Srbije, koja je u stvari Wikimedia osnovana 2005. Wikimedia Srbije je osnovana 2005. kao peta nacionalna Wikimedia u svetskim okvirima gledano. Ali, naravno, već sam pomenula, u stvari, najveća zasluga je zasluga našeg kolege Smolenskog, koji je pokrenuo čitavu priču. I ovde smo postavili koji su naši najbolji leksikografi. Vidi se na stranici lab.rs, ažurira se broj korisnika koji su krajnje agilni i ažurni i unose i rade na razvoju i na doprinosu ovom rečniku. I oblik, to je broj oblika koji su uneli. Jeste, broj oblika koji su uneli. Dakle, znači, prvi kolega je brzi 78, ne znam koji je on. Zato jes brzi. Da, već je... Sofija Mirjanić je iz 9 miliona i Adamov tata je vrlo aktivan. Jeste, Alana Cifranijević je
da, tata od našega Adama. Tako da već, znači, prvi je milionski i ovi drugi mu se približavaju. 20 miliona ima. Da. Tako da, ovaj, mi smo isto kako smo promovisali opet tu aktivnost, kakvo god predavanje da smo držali, yes, o čemu god da se radilo, mi bismo 5 zadnjih minuta rekli posetite Lab ili Brs jezička laboratorija, pogledajte, možda vam bude interesantno. To je recimo gde način... Gde god smo bili, da, koji god kurs smo držali, predavanje, radionicu, što god je bilo. Da. Poslednji slajd je bio ako biste bili zainteresovani, ako imate 5 minuta vremena, nama bi puno značilo, odnosno svima, ne samo nama, jer naša digitalna biblioteka je, svi znate, u otvorenom pristupu dostupna svima, svi mogu da je koriste, tako da to u stvari na dobrobit svih nas. Građanska nauka. Upravo to. Znači, građanska nauka. Volonteri uključeni u razvoj nečega što je za dobrobit svih nas. Građanska nauka. Drugi primer. Viki bibliotekar. Takođe, od 2000, svi ste, ja pretpostavljam, već učestvovali u ovom projektu, jer je isto deo akreditovanih kurseva, Viki bibliotekar od 2015. Još jedan zajednički projekat Univerzitetske biblioteke i Wikimedia Srbije. Šta radimo? Obučavamo bibliotekare kako da prave i ažuriraju postojeće stranice na Wikimedia. Upoznavanje sa svim programima, aktivnostima, dakle postavljanje novih stranica, postavljanje galerije slika i bibliografskih podataka, ažuriranje tih podataka, sve ono što, ove, što možemo naći na Wikipediji. Koristimo sve opet moguće vidove da promovišemo i ovu aktivnost i da uključimo šta veći broj bibliotekara u pravljanje novih stranica i novih sadržaja na Wikipediji. Treća aktivnost je vrlo slična prvoj, zato što su radi se o Wikimaratonu, slična je stvar, opet pokušamo da animiramo ne samo bibliotekare, nego ovaj put uključujemo što veći krug građana, studenti, nastavnici, osnovnoškolski đaci, krajnji korisnici, dakle kogod je zainteresovan, pokušavamo da nađemo način da ih angažujemo, da se uključe u izradu srpske Wikipedije, na koji način organizujemo maratone sa ciljem kreiranja novih i dopune postojećih članaka o temama vezanim za bibliotekarstvo. I imamo slajd ovaj, zahvaljujući našoj koleginici koja vodi veći deo ovih projekata, ona nam je dostavila podatke da je Wiki u brojkama, da je do sada održano 55 radionica, 54 Wiki maratona, 36 predavanja, 253 učesnika i više od 1000 Wiki članaka koje su nastali na ovim radionicama i maratonima. Što stvarno mislim da je impozantan broj za jednu biblioteku, odnosno to je stvarno angažovanje bibliotekara. Ono što smo pominjali već više puta, jer je građanska nauka u stvari samo jedan deo otvorene nauke, a mi već od 2012. godine promovišemo i otvorenu nauku i principe otvorenog pristupa, učestvujemo u nedelji otvorenog pristupa, partner smo u organizaciji svih aktivnosti i deo smo Centra za promociju nauke. Trudimo se da što više, kada god možemo, ispratimo neku aktivnost, da ovde prostorijama organizujemo neki skup, da promovišemo neku aktivnost i tako dalje. Ono što smo još uspeli da napravimo, to je da od 2012. godine podignemo Fedru. Fedra je posle toga i Nišu i Kragujevcu, repozitorijum koji za sada, nažalost, se koristi samo za doktorske disertacije, a on nam omogućava mnogo više. Sad, ove godine imamo jedan projekat sa audio snimcima, baš dijalektologije u pitanju. Dragana Stolić, koleginica, vodi taj projekat ovde i bit će tih
zanimljivi i projekat i sadržaj koji će biti na FEDRI, a kroz ove koncepte nauka mi kao biblioteka koja pružamo uslugu drugim ustanovama podižemo i naučne članke i ove za radove nastavnika i saradnika određene ustanove. Tako da malo smo pokrenuli FEDRU sa tog mesta gde su samo doktorske disertacije. Iako je od starta ona imala tehničke mogućnosti, jesu bile, ali nekako se nisu stvorili uslovi na samom početku da se svi univerziteti, fakulteti uključe i da svaki fakultet ohranjuje svoje dokumente, što je bila inicijalna neka ideja kada se FEDRU formirala. No, opet da kažem, i ovo je veliki pomak bio 2012. kada smo krenuli sa disertacijama, pa polako dostići ćemo već tu, da kažem, osnovnu ideju da je to jedan centralno mesto za sva dokumenta koji se mogu naći na jednom univerzitetu. Još jedna stvar koja takođe smo na kraju shvatili, građanska nauka, pa mi u tome učestvujemo i haj koliko, to je čuveni transkribus, o kome smo održali nebrojeno radionica, imali smo akreditovane seminare, Aleksandar i ja smo držali. No, ko još nije čuo, da podsjetim, Transkribus je platforma za automatsko prepoznavanje, transkripciju i pretraživanje istorijskih dokumenata. Razvijen je od 2016. do 2020. u okviru Horizon 2020 projekta READ. Velikog evropskog projekta u koji mi nismo bili, moram reći, direktno uključeni, ali smo bili jedna partnerska ustanova koja se indirektno uključila u rad Transkribusa, pa smo, zahvaljujući dobroj saradnji sa koordinatorom projekta, dobili mogućnost da testiramo prvu verziju Transkribusa, da radimo na njemu i poboljšamo njegove performanse tada. U pozadini čitavog ovog projekta jeste ta tehnologija prepoznavanja rukopisanog teksta. Ona je u stvari ključ za, pominjala je Aleksandra, sve one projekte malo pre građanske nauke koje se tiču prepoznavanja dokumenata, veliki broj dokumenata koji se čuvaju u arhivima, u muzejima, u bibliotekama, jesu rukopisna građa koja je zaključena i zatvorena i gde do sada, do skoro, je mogla biti samo čitana i listana. One su samo u formi JPEG-ova i jednostavno nije moglo da se pretražuje takva vrsta građe. Sa ovim projektom je učinjen veliki korak unapred. Za sada, ja opet moram reći ovako, iskreno govoreći, to je daleko od idealnog, daleko od toga da smo sada došli na nivo tehnologije koja slična OCR-u, pretraživanju mašinski štampanih građe, pa da to zaista funkcioniše idealno. Ne funkcioniše, ali sa što većim brojem raščitanih materijala i sa što većim brojem podataka koje se unosi, ova tehnologija uči. Tehnologija je tako zamišljena da je to jedna tehnologija koja ima ono što se zove AI, artificial intelligence. Da, veštačka inteligencija i mašinsko učenje. To, hvala mi reč. Znači, ona počiva na tim principima veštačke inteligencije. Dakle, što više stvari joj se da na učenje, ona bolje shvata, uči, razvija se, napreduje i mi u pozadini dobijamo bolje rezultate pretraživanja. Kako tehnologija uči? Tako što vrlo jednostavno, vrlo jednostavno tehnologija uči tako što jedan rukopisni dokument se prvo skenira, a onda je potrebni su nam volonteri, potrebne su osobe koje će ručno da prekucaju određeni broj stranica jednog rukopisnog dokumenta. Kada se ručno prekuca određeni broj rukopisnog dokumenta, stvori se model za prepoznavanje tog rukopisa. Algoritam sam, softver, računar, napravi jedan algoritam za prepoznavanje tog jednog rukopisa. I onda se taj model, takozvani za jedan rukopis, se provuče kroz svu dostupnu
skeniranu građu tog rukopisa i tako se taj rukopis raščita i može da se pretražuje. U teoriji idealno, u praksi neophodan nam je broj, veliki broj volontera, jer mi sami, Aleksandar pričao, nas ima trenutno 74 od 120, imamo gomilu poslova koje radimo i ne možemo da stignemo da prekucavamo rukopisnu građu koju trenutno konkretno mi imamo u našim fondovima, a verujem i vi u bibliotekama. Da bi jedan model bio uspešan, potrebno je dakle da se prekuca potrebna nam pomoć volontera. Mi smo se zaista potrudili, još pre korone pominjala Aleksandra, te veliki broj volontera nam je dolazio, angažovali smo studente sa bibliotekarstva informatike, angažovali smo mnoge volontere da nam pomognu u tome, u pravljanju posebnih modela koji bi raščitavali rukopisnu građu koju mi čuvamo našim fondovima, čuvamo rukopisnu građu, pošto imamo posebne biblioteke kao zaveštanja naših poznatih književnika, imamo Isidoru Sekulić, imamo Anicu Savić-Rebac, imamo Branimira Ćosića. Da, sve što smo, zapravo sve što smo imali od naše rukopisne građe da kažem, u količini rukopisa koja je bila negde dobra za ovakvu vrstu rada. Jer ako imate tri pisma nečija, to onda uopšte nije dobro. Treba vam jedan širi, šira građa. E sad, da biste obučili alat, vrlo interesantna situacija, Lazar će to da potvrdi, kad smo radili na Isidori Sekulić, da me jako lep rukopis imala s početka, a vrlo jedan nezgodan rukopis na kraju svog života. Mi smo morali da sve te rukopise uvrstimo u taj njen model i bilo jako teško raščitavanje. Zapravo, tih 15.000 reči koje su ove bile potrebne. Negde smo napravili taj model za prepoznavanje rukopisa Isidore Sekulić, pa sad ako neko drugi ima neku njenu drugu građu, mogao bi da iskoristi taj naš model. To je negde ideja krajnja, je zapravo pravljanje zajedničkog modela za srpski jezik pisan ćirilicom, ali treba nam puno različitih modela za pojedinačne rukopise da bismo napravili krovni model. Da. Kratko ćemo se osvrnuti na to, u stvari, koji je proces nastanka jednog modela za raščitavanje jedne vrste građe. Dakle, potrebno da se postoje u rukopisnim dokumenti jedna osoba. Znači, uvek kada govorimo o raščitavanju rukopisne građe, krećemo od toga da raščitavamo i učimo alat da čita nečiji rukopis. Svačiji rukopis je specifičan. I zbog toga krećemo od jednog rukopisa, od rukopisne građe za jedne osobe. Skeniramo materijal, unesemo ga u program Transcribus. Kada ga unesemo, automatski se provuče kroz jedan poseban alat koji se zove alat za segmentaciju, gde taj alat označi delove teksta i podvuče, kao kada smo nekada u prvom razredu u osnovnoj školi učili, pa smo imali svesko na male i velike linije, pa imamo tu liniju, tako on označi liniju teksta i po toj liniji, to onda nama dalje služi, te linije teksta, program uparuje liniju u skeniranom materijalu, u JPEG-u, u slici, dole se otvori jedan segment gde osoba koja prekucava pari, znači ovaj tekst koji je pisan sa tekstom koji on raščitava, prekucava. I sada, znači rekli smo već, neophodno je, s početka, kada je razvijen transkripus, trebalo je 15.000 reči da se prekuca, da bi se dobio ili upotrebio jedan model za raščitavanje rukopisa. Danas je to mnogo manje ako je rukopis čitak. Znači, pretpostavlja se da je potrebno, recimo, i 1000 reči prekucanih je dovoljno ako raspoložete sa čitim rukopisom. Ako raspoložete sa rukopisom Isidore Sekulić, neće vam pomoći, ja mislim, i tako. Tako da je to, kako da vam kažem, procena od vrste rukopisa s kojim radite. Ali je građanska nauka. Ali je građanska nauka i jeste da, Evo Isidore. Da, to je Isidora, a ovo je slajd, pošto Transcribus je alat koji se nalazi u slobodnom pristupu, možete skinuti platformu, možete skinuti na personalni računar i raditi sa svog računara, a razvijena je nova tehnologija da postoji web verzija, tako da ne morate skidati na sopstveni računar, nego možete direktno raditi na webu
I to je zgodno kada radi više osoba na jednom dokumentu, pa je onda taj dokument na webu i možete u isto vreme koristiti dokument. Dobro, ovo smo manje više sve spomenuli što smo rekli. Ono što je bitno to je da pored modela koji vi pravite za vaš rukopisni dokument, možete više, kada napravite više modela, to je ono što je rekla Aleksandra, spojiti u jedan krovni model koji bi bio recimo krovni model za srpski jezik ćirilicu. To je jedna, da kažem, opcija. Druga opcija je da postoji na webu takođe dostupne, svaki model koji napravite, ako ste vi vlasnik tog modela, ako vi pravite taj model, vi možete taj model da označite da bude javno dostupan. To znači da će svaki korisnik u sistemu moći da uzme taj vaš javni model i da ga koristi kao osnovni model za neku svoju rukopisnu građu koju ima, ako proceni da je njegova rukopisna građa slična modelu koji je napravljen za tu rukopisnu građu, koji je napravljen za taj model. Da li me razumete? Kada ima sličnih rukopisa, može se koristiti. I to je opet super varijanta. Treća varijanta je da se taj neki javni model koristi kao osnovni model, pa ga samo nadogradite. Uzmete taj osnovni model, ako je sličan vašoj građi, dokucate stotinak reči, desetak stranica, koliko god procenite da možete u tom trenutku i onda napravite jedan napredniji, bolji model koji bi vama dao bolje rezultate. Predpredno. Transkripo zajednica raste, ima preko 80.000 korisnika, 12.000 modela je već napravljeno za raznorazne rukopise i preko 90 modela od tih, koliko smo rekli, 12.000 modela, 90 su korisnici otvorili i postavili kao javno dostupne modele koji svako može da koristi. Znači, ovo jeste zaista jedan dobar primer građanske nauke jer 80.000 korisnika su u stvari građani volonteri koji su prekucavali rukopisnu građu. Da, treba razmišljati o tome kada neki ovaj fakultet ima ili neko ko se bavi društveno-humanističkim naukama potrebu za račitavanjem dokumenata, da ne kažem da je to jako dobar alat takođe za izdavanja za publikovanje da. Kasnije. Prvo se račita građe, napravi se recimo na izdanje račitane građe, a preko tog alata može da se uvjeti. Da, ali vi imate rukopisnu građu. Kada račitate, vi dobijete jedan Word dokument, raštene građe koju samo posle treba da popravite. Tako je, mnogo jednostavnije nego... I izdate publikacije. E sad, šta smo mi radili? Koji je naš, da kažem, proizvod rada na Transkribusu? Kao što sam rekla, 2016. od samog početka razvoja Transkribusa uključeni smo. Održali smo 29 radionica u periodu 2018. do 2021. Uključili smo volontere u proces transkripcije i osposobljavanja za korišćenje alata. Volontere, kad kažem volontere, to su uglavnom bili naši kolege i bibliotekari, i arhivisti, muzealci, istraživači, i krajnji korisnici, građani, studenti, svi zainteresovani. Trudili smo se da dopremo do svih mogućih struktura, da promovišemo što više, ne bi li uključili što veći broj zainteresovanih. Pa čak smo bili na jako dobrom tragu sa tom saradnjom između akademske i javne biblioteke, smo niz radionica održali sa Gradskom bibliotekom u Novom Sadu, koja nas je u stvari sa svojim ograncima povezala, pa smo održali Transkribus obuku Transkribus za krajnje korisnike, to jest građane, baš i iz tih ogranaka Gradske biblioteke u Novom Sadu. Oni su opet bili u svom projektu, građani u fokusu, u okviru Novi Sad 2021 projekta. Znači oni su imali svoj projekat, mi smo imali svoj projekat i negde smo se udružili. Da. A da, to su razne naše radionice. Ovo su, da, malo ilustracije radi, to su slike sa raznih ilustracija. Ova dole poslednja je još čak iz jednog ogranka. Jest, da je iz ogranka Novosadskog. Da. Još dvije neke tri foto. Evo.
Da, mi smo imali predavače, dolazili su iz Innsbrucka gdje držali su ove... Da, e sad šta je sam to da, da. Važnost saradnje između institucija. Znači, to je ono što je ključ svega. Ništa ne bi moglo da se desi od svega onoga što smo opisali, da nema te međuinstitucionalne saradnje. Radionice smo održavali širom Srbije, u raznim bibliotekama, ali smo išli i u arhive, i išli smo u razne kulturne centre, išli smo u ogranke javnih biblioteka. Male javne biblioteke. U ogranke gradskih biblioteka. Ma svuda gde god smo ovi, ali... Naravno što smo osnovali sa akreditovanim seminarom, to smo bile po celoj Srbiji. Jest, jest. Tako da, ali u suštini, ono što je, ovi, što smo pričali uvek, sve se nekako kod nas još uvek svodi na lični kontakt. Ta međuinstitucionalna saradnja, koliko je važna, ona je važna u stvari u ovom, da kažem, srednjem delu, da kažem, menadžmenta, nas, bibliotekara. Jer upravnici među sobom, oni komuniciraju i ta institucionalna saradnja među njima, dok dođe do nas, mislim da će se to mnogo teže rešiti i organizovati nešto. Sve ove radionice smo pokrenuli i održavali, da kažem, mi bibliotekari. Pa pozivali vas, bibliotekare, i to je nekako funkcioniše mnogo bolje nego kada to baš ide, da kažem, onako vertikalno od početka. Tako da, Aleksandra je pomenula, mi što smo uspeli da uradimo, uspeli smo kroz ove akreditovane programe stalnog stručnog usavršavanja da održimo takođe veliki broj radionica. I ono što je nama bilo zanimljivo, pisale smo neki rad o tim akreditovanim seminarima, nas dve, i onda kada smo pričali o ovoj građanskoj nauci, onda smo pogledali i rekli, pravili smo statistiku, pišući taj rad, pravili smo statistiku o broju posećenosti svih akreditovanih seminara koje smo osmislili i održavali mi ovde u Univerzitetskoj biblioteci za vas od 2013. do 2020. Bilo je 30 akreditovanih seminara koje je biblioteka naša organizovala. I šta je bilo zanimljivo? Tri najuspešnije, najposećenije seminara u ovom periodu jesu autorsko pravo u području bibliotečke informacijne delatnosti, Viki biblioteka i demokratizacija i digitalizacija u biblioteka. Sva tri ova seminara su praktično deo građanske nauke. Baziraju se na nekim aktivnostima iz građanske nauke, što je nama na kraju bilo vidi, mi jako nismo znali šta je koncept građanske nauke dok se nismo uključili u ovaj projekat, ipak smo intuitivno i onako krajnje idući za nekim stvarima i razvijajući neke koncepte koji su nam dolazili stihijski godinama, u stvari deo inicijative za razvoj građanske nauke, a da nismo toga bili da, sve. Da, autorsko pravo apsolutno pokriva otvorenu nauku, tu nema šta da se priča, mislim, sa svojim konceptom, a zatim Viki bibliotekar sa tim Viki maratonima i svim aktivnostima i ovaj naš transkript da. Sa stvari koju pozadimo, ove demokratizacije, digitalizacije, yes. Transkribus, tu su koncepti ove građanske nauke apsolutno prisutni. Kratko samo, već smo pričali toliko danas o ovom našem projektu, dakle, kratko samo, mi smo već promovisali koncept građanske nauke na prvoj radionici koju smo održali krajem maja i tada smo imali goste pored nas koji smo promovisali, nas dve smo promovisali koncept građanske nauke, imali smo i goste, bili su nastručnici iz Društva srpskih hrvatoslovaca poreklo, koji su, ko su oni. Kada smo razmatrali kako ćemo i na koji način da promovišemo koncept građanske nauke, u saradnji sa javnom bibliotekom Milutin Bojić, oni su nam ukazali na, pošto oni dugi niz godina sarađuju sa ovim Društvom poreklo, oni su nas uvezali sa njima jer smo hteli da prikažemo primjer dobre prakse. Jedan od kako to funkcioniše kod nas u svetu, s početka jer nismo baš do kraja
ni mi bili svesni koliko takvih projekata ima. E, onda su, smo njih zvali, onda smo oni promovisali svoje aktivnosti. U pitanju je udruženje Poreklo, koje je neprofitno udruženje, koji se praktički bavi poreklom srpskih prezimena, rodova i u širom smislu porekla Srba u celini. Osnovano je 2012. godine, danas ima više od 500 članova, mahom iz Srbije, ali ima članova iz jugoistočne Evrope i celog sveta. Oni su na toj radionici predstavili projekat građanske nauke koji se zove Srpski DNK, koji rade u saradnji sa Biološkim fakultetom Univerziteta u Beogradu. U rezultatima njihovog istraživanja, koji su koncepti, koncepti su im da, da pokušamo da bolje razumemo istorijske i praistorijske migracione obrasce i da budu od pomoći u nekim budućim istraživanjima. Ovako je bilo na prethodnoj radionici. Budući da smo i tada shvatili i sada smo pričali o tome da se najveći deo aktivnosti vezane za građansku nauku odnosi na prirodne nauke, da su najveći broj aktivnosti i dalje leži u prirodnim naukama, pozvali smo pored bibliotekara, istraživača i studenta sa hemijskog fakulteta, ne bi li njih pokušali da animiramo i uključimo neka od istraživanja koje bi pokrenulo ovo udruženje. Ništa bez promocije. Ništa bez promocije. Dali smo se u promociju. Znači, promovišemo koncept građanske nauke i naš projekat kako god umemo, znamo, na kojoj god platformi možemo, preko zvaničnog sajta, preko Facebook stranice naše, na Twitter nalogu. Promovisali smo prethodnu radionicu u dnevnom listu Danas, izvršni članak o održanoj radionici, u ilustrovanoj politici. Tako, trudimo se, koliko god možemo i znamo da, da što više uključimo i promovišemo naše stečeno znanje koje mi sada, da kažem, imamo i da uključimo što veći broj građana u nekih od potencijalnih projekata građanske nauke. Što se tiče primjera projekata građanske nauke u evropskim okvirima, Aleksandra je pomenula onaj sajt Science, iz Universe. Ovo je još jedan značajan projekat, recimo, kao primjer dobre prakse, ova Open Air Laboratory. Projekat u kome je učestvovalo više od milion građana volontera. Zaista impozantan broj. 3.500 škola se uključuju u projekat. 2.800 organizacija. Brojke su zaista impozantne i nevjerovatne. Znači, uključivanje, ovaj projekat vodi Imperial Missy College u Londonu. Yes. I od 2007. do 2019. godine je nekad bilo trajanje ove inicijative za nauke za sve. Uključivanje, i oni su zaista napravili čudo. Stvarno, brojke su više nego impozantne. Drugi dobar primer je Davy Notebook Project. E, ovo je, dakle, jedan od retkih primera projekata građanske nauke u Maniori. Ovo je opet projekat transkripcije. Najčešće su. Da. Mislim, to je, da kažem, ja nisam, nešto se ne sjećam da sam videla neki projekat građanske nauke koji nije iz domena transkripcije. Ovaj projekat je okupio više od 2600 volontera i bavio se transkribovanjem dokumenata Sir Humphreya Davya, koji je u stvari bio istovremeno izuzetan vrstni hemičar. On je čak
nekoliko hemijskih elemenata iz golova i pronašao s jedne strane, a s druge strane je bio i ovaj, mislim da je pisao poeziju, ali u svakom slučaju bio neki ovaj, književni pisac. Tako da su, a njegove, ti manuskripti koji su ostali za njega, nisu bili, da postoji jedna knjiga belažaka iz hemije, pa je jedna knjiga, nego to se bilo mišmeš, znate, mešano. I vrlo su zanimljivi za istraživanje i eto, u taj projekat je uključen veliki broj volontera i vrlo je uspešan projekat. Treći projekat je World Architecture Unlock. Preko 11.000 volontera uključenih u ovaj projekat. Isto je projekat transkripcije, ali ovo se sada, znači širom sveta su se uključivali korisnice i koji su se trudili da transkribuju ovog puta samo metapodatke. Metapodatke o kolekcijama koje se kriju u muzejima i arhivima širom sveta. O nekim muzejskim, dakle, artefaktima. I ništa bez ptica, jel? Vidi, vidi. 62.000 volontera i preko milion klasifikacija, to je stvarno izuzetno interesantno. Jest, jest. Proteini, hemija. Ovo je hemija, proteini, tako je, da. I na kraju, umjesto zaključaka, koji su nam? Ograničenje. Ono što smo već pričali, što je Aleksandar pomenuo, nedostatak finansiranja od našeg financijera, našeg financijera Ministarstva prosvete, ona nas finansira isključivo za naše plate. I tu prestaje svaki vid finansiranja za bilo kakve projekte koji se tiču bilo kakvih angažovanja nas kao bibliotekara. Druga stvar, nedostatak ljudskih resursa. Treći put da pomenem. 175 zaposlenih. A mi jesmo matična biblioteka. I ne matična biblioteka za jednu, za dva, nego za četiri univerzitetske biblioteke. 154 visokoškolske biblioteke, 83 biblioteke u naučnoj sredini. Treba to sve pokriti, treba to sve na neki način organizovati i imati uvid u sve vas i nekako i vama pomoći, dati vama neki savjet i neke smernice za dalji rad. Jako je teško, verujte, ali eto, mislim, zaista se trudimo kada god imamo nešto novo, kada god nešto novo saznamo, da vas okupimo makar preko ovih radionica, kratkih, nekog mini predavanja. Imamo nedostatak saradnika. I tu je problem. Veliki broj bibliotekara u ovim pobranim bibliotekama se bori sa sopstvenom egzistencijom. Često ste vi sami, jedan bibliotekar, ne veliki broj studenta koji dolazi nešto potražuje od vas. Profesora koji takođe misle da ste vi lični asistenti. Znamo mi sve to kako funkcioniše na dnevnoj bazi. Ono što zovemo ove kolokvijalno biblioteka One Librarian Show, tako da je to je stvarno... Sve to, sve su to neke prepreke koje mi vidimo, ali trudimo se svi koliko god možemo i znamo da izađemo iz tih nekih ograničenja i da nešto učinimo za dobrobit, da kažem, ne lokalno samo nas, nego generalno zajednica uopšte. I za kraj, pošto se ovo ipak zove Open Knowledge Cafe, imamo za vas kratko, razmislite, na slajdu su dve varijante. Dve moguće varijante, dva moguće scenarija. Prvi scenarij je recimo kako biste organizovali neku građansku aktivnost da ste na našem mestu. Šta biste radili? Koji bi vam bili potencijalni saradnici? Kada razmatrate o građanskoj aktivnosti koju biste pokrenuli i organizovali, trebate da imate na umu koji su vam potencijalni saradnici.
kojim resursima raspoložete? Verovatno nikako. Ali kako biste se sa tim nikakvim resursima nešto postigli? Kako biste motivisali volontere da učestvuju u građanskoj nauci? Čime biste se rukovodili u izborima tema za aktivnost koju biste predočili? I pitanje broj 2, koje su vaše mogućnosti u organizovanju aktivnosti? Dakle, kakvi su vam resursi na raspolaganju? Da li vi uopšte, recimo, imate prostoriju u kojoj biste mogli da organizujete neku radionicu, neku aktivnost, slobodan prostor? Da li imate ozvučenje, da li imate... Da počnemo od toga. Da li imate projektor, da li imate... da li imate bilo koje sredstva za, recimo, papire, da biste umnožili potreban materijal koji vam je potreban? Mislim, to su sve neka pitanja koje ste nižu jedno na drugo. Koje su javne akademske biblioteke u vašem kraju, znači u vašoj blizini, sa kojim bibliotekama vi imate saradnju neposredno? Da li znate nekog lično, na ličnom nivou, bibliotekara iz neke druge biblioteke s kojim ste mogli da osvijete saradnju, pa da napravite neki mini projekat? Da li imate mogućnosti saradnje sa nekim udruženjima građana? Da li već znate, da li već privatno sarađujete? Znate kako to ide? Moje dete ide u školu, u toj školi na roditeljskom sastanku sam srela mamu koja je u nekom odboru, nekog, pa mi tako pričamo, pa se setili, ja pa mogli bi zajedno. To tako funkcioniše kod nas, mislim, ja sam toga svesna. Da, mi smo kad smo imali neku anketu sa kolegama iz Hrvatske, onda su oni nas tako ispitivali kako smo mi to radili, pa kako to radite, pa mi kažem, pa mi znamo ljude koji znaju ljude, mislim, mi znamo lično one koji će da učestvuju i znamo na koga da se oslonimo i tako funkcioniš u stvari u Srbiji, mislim, prosto kad nemate novac, makar znate ljude. Eto tako da, Ako imate neki, ako je neko shvatio gdje bi mogao da bude njegov doprinos građanskoj nauci, molimo da ideju podeli sada sa nama. Zanja? Razmišljala sam i htjela sam baš da se uključim u diskusiju. Ja sam bibliotekar arheološkog instituta i razmišljala sam kako bih mogla da implementiram sve ovo o čemu smo sada pričali. S obzirom da mi nismo zaštitna institucija što se tiče iskopavanja i svega toga, znači ne prikupljamo sve ono što se nađe i ne čuvamo kao što to čuvaju muzeji. Razmišljala sam koliko su građani uključeni u pronalazak lokaliteta koji će se kasnije iskopavati i štititi. Građani jesu uključeni maltene zakonom da kada nađu nešto na svojoj njivi ili bilo gde, oni su u obavezi da to prijave muzeju. Tako da tu imamo nekakvu građansku uključenost u otkrivanju novih lokaliteta, što je zanimljivo za ovo što o čemu pričam. Tako da, na primjer, to su muzejske biblioteke i muzeji generalno možda na udaru na neki način da oni mogu da ostvare kontakt sa građanima i da promovišu i da zainteresuju građane da možda pretraže svoja imanja, ne bi li našli nešto što je zanimljivo arheolozima. Ono što sam razmišljala o tome šta vi možete da uradite na poboljšanju vaših aktivnosti jeste da se možda uključe starički domovi. Dok sam bila na studijama bibliotekarstva, volontirala sam u biblioteci Doma za stare u Bugijskoj na Karaburmi, gdje smo njima sređivali biblioteku. Tamo sam upoznala različite korisnike koji su tu godine. Konkretno je zapoznam jednu korisnicu koja je zbog saobraćajne nesreće sa 26 godina dospela u starački dom. Ona je apsolutno umno sposobna da pomogne u mnogim stvarima koje vi imate, poput transkripcije, poput... Da. Tako da, eto, možda bi bilo dobro da se kontaktiraju tako neke ustanove. Naprimer, starački domovi, eventualno, možda osobe sa fizičkim invaliditetom koje mogu da
doprinesu iz svog doma. Tako je, iz svog doma. Dobrade, na primer, znam da je ljudima u staračkom domu zanimljivo takmičenje. U smislu, ko može više reći dostaviti. I onda, na primer, na kraju, ne znam, meseca dobiju neku nagradu. Da, jezičku laboratoriju. Jezičku laboratoriju, da, da, to je zanimljivo. Hvala se. Hvala. Ja se ima, nažalost, sve više i više, srećemo se sa ovim, ja nekog njemu da kažem, dobar dan, izvini, lepa ti je košulja ili bilo šta, što je ranije bila sasvim normalna stvar. A ima dosta i obrazovanih, ne tražim intelektualce, ali obrazovanih ljudi koji bi jedan deo svog života, zašto ženama kažemo, pletiti. Ne zato da bi nam isplele nešto, nego da bi da. Se fokusirali na nešto drugo. Da, jesu. Kolega je po institutu za kukuruz i pomenuo na pauzi da bi mogli da kontaktiramo, kontaktiraju proizvođače, odnosno seljake. Pa može i tako, a i mi organizujemo zimske škole za iste, za poljoprivrednike u tom nekom zimskom periodu. I tamo bi također mogli, ako se dobro pripremimo, da ih animiramo, da nam dostavljaju povratne informacije. Tako i da. O zasadima, o svemu. Pa, u vezi nicanja, u vezi situacije na terenu, suše. I da oni budu u građanske nauke na delu, ali lepo sedite u institutu i istraživači takođe. Pa jeste, odlično. Zimi mi je period kad mogu to da ovdje. Da budu na radionicama i da saznaju šta mogu da doprinesu. Mislim da je to ideja da se kao ideja građanske nauke proši i dalje. Kada su se grad može imati mogućnost da živi da kaže dokumentacije i izvice, te svoje te studije koje se tim detekli može da pozna sa principima korišćenja kao građanske nauke. Tudi mi mladi kao studenti mogu da to koriste, pa i te principe za svoje neke istraživanje bilo nešto često mladi koriste već u taj kao princip društvenih zajednica da mogu iskoristiti na neko unapređenje svojih naučnih rada. Jeste. Pa mladi ljudi su jako puno na društvenim mrežama, stalno nešto fotografišu, mogu da fotografišu nešto što je korisno za nauku, mislim, ili da snime bilo šta. Tako da samo trebalo bi koncept u pravosti negde proširiti. Da. Svako bi te isti model, ja mislim da čak to što, da se nadovežem na to što je kolega rekao da bi taj čitav koncept mogao da se, da ide još i ranije, još i čak bih preložio da se i u srednjim školama, da se učenici da se obaviste o građanskoj nauci, zato što bi to zaista pomoglo ne samo široj zajednici, nego takođe učenicima koji bi zaista aktivno učestvovali u školskom radu. Ovo govorim iz iskustva kao nastavnik na mjesto dana, ali bi to dosta... Bilo je kratko, ali slatko, jel da, iskustvo? Kao nastavnika. Ja radim u instituciji koja se bavi institut za pedagoške istraživanje. Bila sam i profesor u školi. I imaš dobar entuzijazam, samo imaš jedan veliki problem. Sada imaš problem i zaštite dečijih prava, sada imaš problem i angažovanja, jer će odmah proći i nastavnici i profesori imati neki dar, a o roditeljima da ne priča. Evo, ja ću sad za roditelje, ima roditelja koji svaka čast ograđujem se, ima i profesora i roditelja koji su divni. Pa dobro, ali može ovdje da se potpiše neka saglasnost, da se roditelj slaže, da dete učestvuje. Da, ali hoću da kažem za primjer jezičke laboratorije. Ogroman broj oblika, doprinos je bio iz srednje škole u knjigu. Ogroman doprinos, zato što je, recimo, bilo motivacija, deca su imala motivaciju, još su neki deo ocene dobili jer su učestvovali u promeni. Znači, oni moraju biti motivisani nečim. Uvek je motivacija ključna stvar u građanskoj nauci, pa je i za tu decu, recimo, to bilo da će dobiti, na primjer, jednu peticu, recimo, ako su učestvovali, pa im to podiže ukupan prosjek. Da, i onda je to neko bio... Petic gramatike. Da. Pa drže si mnogo sam vas. Pa da. Hoću da vam kažem,
i plus deca to rade, pošto danas od 3 godine je sa telefonom. Jeste. Ali kad bi da ulazite u školu sa tu je mnogo rade. Razumem vas, razumem se pa ćete da kažete član sam Viber roditeljske grupe, tako da bi da sve ja. Ko nije bio član Viber roditeljske grupe, ne znam šta je pakala. Tako da ovo je jasno o čemu se govori. Da. Baš sam razmišljala o motivaciji. Mislim da bez adekvatne motivacije će sve ovo pasiti u yes. Pa nema ništa yes. Bez motivacije. Razmišljala sam o onom dijelu gde se kaže građanska otvorena nauka. S obzirom da sam uključena u otvorenu nauku ove naučne zajednice, razmišljala sam iz tog aspekta kako je ovo otvorena nauka. Ok, otvorena je do svog građanstva. Ali mislim da je jako važno da se građanstvu predstavi zaključak svega onoga u čemu su oni učestvovali. Upravo to, to je jedan od onih principa. Jedan od svega su projekti. Jesu. Upućivanje građana u projekte. Kako neko nešto da primećuje, ako ne zna zašto. Ali ko je tu i naučna zajednica dugo da kažeš čini se bavi. Informacija je od presuda. To su već građani nekako prosledili te informacije. Ali evo, znači imamo zaista svetli primer naše naučne zajednice biološki fakultet. I Institut za biološki istraživanje Stanko. Yes. Žao mi što nije koleginica ovdje danas. Sa tim projektima oko sulje se ima čak i klip jedan. Pa imaću u medicini, na BBC-u ima milion emisija šta su građani yes. Sve doprinuli yes. U tome. Yes. Mislim, ali evo kažem, zaista svetli primjeri biološki fakultet, Institut za biološki na taj sulje. Svako bolestno nečega neki građani može da doprinese, samo da zna kome sada prosledi zahtev. A biološki radi ovde DNK istraživanje da, i radi sad evo. Trenutno, ja mislim da rade migraciju pčela. Posmatranje yes. Migracija, one neke naše azijske pčele, ne znam tačno kako se zove sad na latinskom. Ima kod njih popisano na yes. Sajtu, na sajtu Biološkog fakulteta njihovi projekti građanske nauke, mm-hmm. Objašnjavaju kako se građani mogu uključiti. Eto, to su, mislim, najčešće i u prirodnim naukama, yes. Ali ima Lazar pravo da to negde treba da bude koncept koji je poznat i deci. Sad, naravno, kako će roditelji reagovati, mi to nikad ne možemo da znamo, ali da kao koncept treba da bude predstavljen. Yes. Jer ovde na onom projektu Opal je Nataša pomenula yes. 3.500 škola, ali to su direktori, to su uprave koje su želele da involviraju decu u, recimo, sad je tu ocena iz biologije bilo u pitanju, mm. Verovatno, mislim, uvek je yes. Neki motiv, njihov, dodatna aktivnost, dodatni plus, dodatna ocena, to je to. A za nekome je dovoljno da mu ime bude top one negde na nekom sajtu. Mislim, brzi! Da, nebitno, sasvim nebitno. Iz kojih pogoda sam čovjek. Jeste, jeste. Važno da je motivisan. Nama je drago ako smo vas onako zainteresovali, ako malo bakar na razmišljanje o tome gdje bi... Kako da ne, u različite periode života čovjeka nešto. Mislim, recimo, penzioneri oni baš možete, mnogo bi mogli da uradili. Upravo, da. Da, da. Ima viška vremena i njima bi, a smisao življenja možda im malo pao. Yes. Pravi trenutak da doprinesu, baš tim kroz građansku mm-hmm. Nauku. Pa bila je jedna ideja za naši... Ali rešimo spisak, izvini, spisak tih projekata mora negde da je javno više dostupan. Nego na samo jednom kojem mjestu. Da, treba mnogo, u stvari država bi trebalo da se uključi na nekom višem nivou promocije svega. I možda po tim starostnim kategorijama. Da. Ne bi bilo loše imati čekut penzije. Čekut penzije da se da obavešteno. Pa da je neko mnogo na neku banku ako zbogu da uplaćaš neke račune. Mi smo imali čak i bila ideja. Znaš nekada stran, mislim, jedan neki oglas, makte neko vrsta oglasa. Čovjek se upozna sa tim projektom. Yes. Da, svašta može. Sad ovako, recimo, javne biblioteke, sad mi to nismo, ali prosto mi ni ne razmišljamo sa nivoa javne biblioteke, ali javna biblioteka koja dela pogotovo u maloj sredini, pa vi nemate pojma što oni znaju o korisnicima. Znači oni o svakom korisniku znaju sve i to su mesta zapravo gde se najbolje primaju ti koncepti građanske. Mm-hmm. Oni imaju i vremena jer nemaju sve poslove koje mi radimo i imaju normalno vremena za svoje programe koji su prilagođeni i 60+,
i ne znam, manje od 7 godina, kad, mislim, prosto da. Oni imaju različite programe prilagođene različitim kategorijama. Znaju koji su im aktivni korisnici i znaju interesovanje tih korisnika i znaju kome će da se obrate za neki. A mi eto imamo dosta iskustva u radu sa istraživačima, studentima i profesorima i možemo taj sa nivoa promocije, da ukazivanje te naše uloge posrednika, promotera, prezentera i ovima koji su iznad nas, da kažem na neki način u akademskom smislu i krajnjim korisniku i kolegama iz javnih biblioteka. Tu je negde naša uloga kao akademskih biblioteka. Eto, ja se nadam da smo uspeli malo da vam približimo ovaj koncept. Koncept da zainteresujemo donekle. Hvala. Eto, hvala na pažnji. Ostanem ja poslednji slajd. Posebno kolegama koji su putovali iz Kragujevca, iz Niša. Pirot jako cenimo. Hvala puno svima u svakom slučaju. Hvala vam na predavanje.